nekih sat vremena upoznali smo Bojana iz Novog Sada koji govori 9 jezika i osim što govori tih 9 jezika, on čovek zna i da govori unazad. Ne mogu svetim kako se to zove, nije ni važno. U svakom slučaju testirala sam ga da nam kaže kuća dobre muzike unazad, pa da čujem. Ađo kerbot ekizum. I proverila sam i stvarno je tačno, a da ne bi ostalo samo na priči da ovaj čovjek govori 9, dečko govori 9 jezika, ja sam dovela jednu Poljakinju koja je sada s nama u studiju, pa ćemo Bojana da testiramo koliko zna poljski. Dobar dan, profesorka. Dobar dan. Spremni? Idemo. Jak się masz? Bardzo dobrze. Kako si? A jak pan ma na imię? Bojan. Bravo, ovo ne moram da prevodim, prošao si. Ajde još za kraj poruka svima koji se neckaju i plaše se da uče nove jezike. Učiti strani jezik ili ne? Gde god da dođemo, svi će nas gledati sa većim poštovanjem ako govorimo njihov jezik. Nećemo imati problema sa komunikacijom, imat ćemo otvorena vrata svuda, jednostavno zanimljivo učiti druge jezike. Svaka čast. Evo ja ću tebi da kažem na, čini mi se, ajmo španski. Buena suerte. Dakle, srećno, Bojane. Legendarni hitovi.